takmičara. Samo jedan ili jedna može da dođe do cilja. U ovoj igri vam je potrebno zrno sreće, malo taktike i mnogo znanja. Dobrodošli u kviz! Stigli me ako znaš! Uvešćemo sada naše takmičare u arenu. Sa crvene pozicije u igru će uskoro ući suprug i otac dvoje dece, Dragan Rajković. Ovo mu je debi u kvizovima i to zahvaljujući njegovom mlađem sinu koji ga je prijavio za naše takmičenje. Dragan dolazi iz Beograda, radi kao komercijalista, a u slobodno vreme trči ponekad i 67 kilometara. Dobroveče. Dobroveče. Došli. Dragane, zašto vas je sin prijavio za Stignim ako znaš i zašto ga niste odbili? Otkada je bila u pitanju. Otkada? Pobedio sam. Vi ste pobedili. A u šta ste se kladili? U večeru neku. U neku večeru. Dobro, pa mlađi sin mora da spremi večeru. Morat će da spremi. Da spremi. Tako je dogovor bio. Da. Za znanje. 67 km možete istrčiti, dakle ovo neće biti problem po tabli. Ne bi trebalo. Nadam se da će ovaj prvi put u kvizu biti pozitivno iskustvo. Nadam se. Želim mnogo sreće. Hvala puno. Plave pozicije smeška nam se dama koja voli sebe da testira u kvizovima. Ona je Snežana Jacić. Rodom je iz okoline Zrenjanina, ali živi u Novom Sadu. Tehnolog je farmacija, za sebe kaže da nije stroga majka. Takođe kaže, nažalost. Dobroveče, dobro nam došli. Pa, mislite da se isplati biti strog? Isplati se biti malo stroži roditelj. Mi smo ta generacija koja smo bila poslušna svojim roditeljima i poslušna svojoj deci. Treba malo decu pripremiti bolje za život, malo biti tvrći samo. Inače, moje deca su dobra, sin mi je ovde kao podrška i prijatelji. Evo da pitamo sine, je li trebalo mama da bude stroži? Nije, nije pa, pa ne da. Znam, dobro je. Da. Ali dobar je, jel da? Dobar je, nadam se da ćete je. Vi biti odlični večeras. Želim vam mnogo sreće. Hvala vam. U žutom dresu večeras nastupa debitant u TV kvizovima. Njegovo ime je Leon. Pustio pap kvizove na kojima nastupa sa svojom ekipom Rakija United. U slobodno vreme se bavi sportom, a dolazite, ne možemo da verujemo, zaista iz centra, ali zaista iz centra Sterazija. Dobroveče, dobro nam došli. I šta je sad ovo od ova dva? Ime, Leon ili Filip? Možete me zoveti Leon i Filip. Leone, Filipe, onda moram. Može tako, da. Podrška večeras, tu je tu deo Rakije Uniteda ili nije? Deo Rakije, žena, vidimo. Kum. Buduća žena, dobro, kum. Pozdrav za njih i za prepoznatljivo TV lice Carlosa. Internacionalna brigada, tako, tako je. Želim vam mnogo sreće večeras. Na zelenoj poziciji je takmičar koji nije tako zelen u našem kvizu, jer mu je ovo već drugi, da ne kažemo, popravni nastup. On je Uroš Parezanović. Uroš je PR Kraljevskog dvora, rodom iz Kraljeva, a živi i radi u Beogradu. Dobro večer, Uroše, dobro nam došli. Kristina, bolje da ste mogli da birate boju, koja bi ona bila? Pa, sigurno je bila kraljevska plava Royal Blue. Do duše, još kad sam se sad pre snimanje video ovako u ovoj zelenoj kombinaciji, setio sam se filma Mi nismo anđeli Cats. Da ti uzmem sve četiri ćerko, neće ja se bacio, da me ovo malo ne ukrupnjava. Šta mislite, mene ovo bilo? Ne, to je vama savršeno. Hvala vam, ali neki se ne bi složili. Nego da ja vas pitam, šta se desilo prošli put kad ste bili u Stignim, ako znaš? Pa malo danak na iskustvu, zastao sam bukvalno na korak do pobede, ali dobro. Ali evo ja u vašoj kraljevskoj loži vidim ponovo jedno TV lice prepoznatljivo. Jedan, mislim, Dušan Macura, bivši košarkaš. I ko je još tu sa vama? I još koje lice vidim ja prepoznatljivo, TV slagalice, rekla bih. Tu su još supruga Marija i kum Vladimir, njega prepoznajete i sa TV slagalice, ali iz ovog kviza. Dule Macura i Ivan Kostić, braće sa pub kvizova. Svuda ste! Svuda. Želim vam mnogo sreće večeras. Hvala puno. I pošto smo predstavili sve naše takmičare za večeras, vreme je da čujemo pravila. Pravila već svi dobro znamo, ali moramo da ih ponovimo. U svakoj rundi imate 30 sekundi i 6 pitanja. Svaki vaš tačan odgovor je jedno vaše polje napred. Polje na koje stanete. Doneće vam ili novac, ili neko iznenađenje, ili nekakav voucher. U ovoj igri znanje je brzina, pa je vaš cilj da se prvi vratite na početnu poziciju. Igra se odvija u smeru kazaljke na satu. Ako na vašem putu nekoga stignete,
uzimate sav njegov novac, sve njegove vouchere i izbacujete ga iz igre. To je sve jasno? I sada će softver da rasporedi kartice s novcem, iznenađenjima, voucherima. I jedino što je preostalo jeste da vidimo ko započinje večerašnju igru. Probijate led večeras. Dobro, ali imate iskustvo pa u kvizovima, ne bi trebalo ovo da bude... Neće biti problem, nadam se. Baš teško, dobro. I podrška je sjajna, tako da krećemo. 6 pitanja, 30 sekundi. Vreme ide sad! U frazi za bogatu osobu kažemo da je puna kao koje prevozno sredstvo. U kom domaćem filmu se postavlja pitanje koja su kola to bolje od Moskviča? Dalje. Kojem reči od četiri slova skraćeno zovemo škotski viski? Skoč. Koja čarobnica je Odisejeve drugove pretvorila u svinje? Kirka. Sveti Vasilije Ostroški, rođen je u blizini kog hercegovačkog grada? Mostara. Koja muška košarkaška reprezentacija je prvak Evrope? Španija. U kom domaćem filmu se postavlja pitanje koja su kola to bolje od Moskviča? Ne mogu da se setim. Balkanski špijun. To bi bio tačan odgovor. Sveti Vasilije Ostroški, rođen u blizini kog hercegovačkog grada? Trebinja. Trebinja. Šta, bila je dilema. Tačan odgovor. Ali ste, kad je vreme već isteklo, rekli Španija. Pa muška šarkaška reprezentacija je prvak Evropi. To bi bilo tačno. I zato je 3 tačna odgovora. Brod, skoč i kirka. Za malo 4, da vidimo. Dobro je za početak, Leone Filipe, da vidimo šta se krije ispod. 25.000 dinara. Popravni nastup. Popravni. Ajde da vidimo kako će biti prva runda. Vreme kreće sad. Kakvog je ukusa grožđe u nazivu jednog od psiholoških mehanizama odbrane? Kiselo. Koje supstance na slovo E nastaju prilikom vežbanja, smeha, seksa i smanjuju stres? Dalje. Za koji španski fudbalski klub igrao Perica Ognjenović? Real Madrid. Kako se na S zove tradicionalna indijska ženska nošnja? Sari. Uz Libiju i Alžir, u kojoj afričkoj državi je dinar zvanična valuta? Kuvajt. Koja boja se nalazi na dugi između narandžaste i zelene? Plava. A ja u Macuru, on mi je referent za pitanja. Šta mi se tuš? 3-4 možda. 3 tačna! Kiselo grožđe, Real Madrid i Sari. A supstance na slovo E koje nastaju prilikom vežbanja... Endorfini. Endorfini. Koje? Uz Libiju i Alžir, u kojoj afričkoj državi je dinar, zvanična valuta još u... Maroko. Tunisu. Tunis. Tunisu. I koja boja se nalazi na dugi između narandžasti i zelene, pa ne znam sad da me muče ovde, ne bih se setila. Se seća neko? Žuta. Da vidimo. Za 3 tačna polje na kom ste se zaustavili kaže... 50.000 dinara. Pa dobro, čast mi je da vam je ovo debi. Hvala. U TV kvizovima. Da li ste spremni? Spremno. Za ovaj istorijski moment. Ajde, napravimo prvi korak. Ajde. Bitno je samo da izađete. Znači, jedan tačan. Vreme kreće sad. Za neko ko je smušen i zbunjen, kaže se da je pao s kog drveta? Kruške. Koji naš slavni pesnik je dobio pseudonim po jednom datumu? Dalje. Koji naziv dele šupljina u kostima lica i trigonometrijska funkcija? Sinus. Iz kog dela tela govori ventrilokvista? Dalje. Koja kompanija proizvodi čitač elektronskih knjiga Kindle? Dalje. Ko tvituje pod korisničkim nalogom @pontifex? Dalje. Koji naš slavni pesnik je dobio pseudonim po jednom datumu? Čika Jova Zmaj. Tako je. Zašto? Po? 3. maj. Časopisu 3. maj, tako je. 3. maj, Zmaj. I iz kog dela govori ventrilokvista? Sad ćete se sediti. Ventrilokvista? Trbuha. Ili trbuhozborac. Trbuhozborac, tako je. Koja kompanija proizvodi čitač elektronskih knjiga Kindle? Amazon. Amazon bi bio tačan odgovor. I ko tweetuje pod korisničkim nalogom Pontifex? Papa. Papa.
Imali bismo bar tri, ali dobro je za početak. Dva, skruške i sinus. Dobro, da vidimo šta se krije ispod. 25.000. Ajmo, Snežana, sada strogo kako nikad niste. Probaću. Bez granica. To znate. Probaću. Vreme ide sad. Koji od ovih ukusa ne spada u pet osnovnih? Kiselo, gorko ili ljuto? Ljuto. Koji cvet će uvenuti u pesmi Šabana Šaulića? Dalje. Koji Rus je govorio da mu je medicina zakonita žena, a književnost ljubavnica? Tolstoj. Po kom proizvodu je poznata švajcarska kompanija Patek Filip? Patike. Šta to radi u krevetu onaj koji ima ronhopatiju? Dalje. Kris Novoselić bio je basista, jedan od osnivača kog grunge benda? Dalje. Rastavila sam. Pa molim vas, stvarno, Snežana, ko je grunge band? Kako sad to? Ne znam. Niste znali. Da li sam se spustila? A? Da li sam se išla na plavo? Pa, ajde da vas ne pečem. Jeste, ljuto, tačan odgovor. I tu ćemo stati. Koji cvet će uvenuti u pesmi Šabana Šaulića? Narcis. Koji Rus je govorio? Ne znam. Anton Pavlović Čehov. Stižem, Leone, stižem. Da bude pet, obećajte. Po kom proizvodu je poznata švajcarska kompanija Patek Filip? Ne znam. Satovima. Šta radi u krevetu onaj koji ima ronhopatiju? Ko je to bio? Vi? Ja smisla sam ja. Pa sam tela vam kažem imate sreće. Nemam takvih oko sebe. Tela sam da vam kažem da baš imate sreće. Evo neki od nas i neki moji nemaju sreće. I ovaj Kris Novoselić, molim vas. Ovo mora se zna. Nirvana. Šalim se naravno. Da vidimo šta dobijete za jedan tačan odgovor. 10.000 dinara. Aman. Evo me. I sad pretpostavljam... Nek bude četiri, ja sam zadovoljan. Četiri. Dobro. Vreme kreće sad. Da li si ispravno kaže najradije ili najrađe? Najrađe. Skyfall je naziv imanja na kom je odrastao koji književni i filmski lik? James Bond. Karolina Herrera je venecuelanska teniserka, glumica ili modna dizajner? Modni dizajner. Ako su dva broda bili Olimpik i Britani, kako se zvao treći istovetni brod? Titanic. Gordana Perkučin i Jasna Fazić osvojile su olimpijsku medalju. Prema Bibliji, koja životinja je progutala proroka Jonu? Zmija. Osjeća se mala nervoza u loži. U loži Leona Filipa. Da vidimo zašto. A veo, Carlos mi je uvek nasmijan i onda ne mogu ništa. Četiri tačna! James Bond, moda dizajnerka, Titanic i Stoni tenis. A stvarno bi bilo baš nesretno da vas izbacimo sada. Pa još sam mladi zelen, baš nije u redu. Još sam mladi zelen i još došli na popravni i baš bi bila katastrofa. Ispravno, da li se kaže najradije ili najrađe? Najradije. Onda je najradije očekaj. Najradije bismo svi govorili najrađe, ili tako da. I prema Bibliji, koja životinja, ta zmija je u stvari kit. Jest, sad će zmija nam. Da, Leone Filipe, stvarno, ne znam. Da vidimo šta se krije ispod. Kartica kaže... 100.000! Ovde je bilo 5, sigurno. Može ovako. E pa sad, Uroše, Dragan nije osetio čari ovog kviza. Nije osetio nervozu, napetost, neizvesnost. Nemojte. Evo vidite Carlos iza mene, kako se lepo sme. A tačno mi je ovako preko puta. Evo znam. Vreme ide sad! Cider je fermentisano alkoholno piće od kruške ili češće od kog voća? Jabuke. U kojoj karibskoj zemlji se nalazi letovalište Varadero? Dalje. Koji sajt na K povezuje putnike koji jedni drugima nude besplatan smeštaj u stanu? Dalje. Kako se zovu tople ruske čizme od valjane ovčije vune? Dalje. U kojoj ostravskoj državi živi najviše muslimana na svetu? Dalje. Koja ličnost je bila meta operacije Konjićev skok? Tito. A nisam baš tako rekla. Da znam. Nisam ispoštovao dogovor iz slačionice. Dva tačna, jabuka, Tito, u poslednjoj sekundi.
U kojoj karibskoj zemlji se nalazi letovalište Varadero? Kuba. Ona, Kubi. Kuba. Kuba. Snežo, jedva čekam da dođem. A. Ali da nema o grandu ništa. Koji sajt na K povezuje putnike koji jednim drugima nude, pa je besplatan smeštaj? Coaching. Couchsurfing. Couchsurfing. Kako se zove tople ruske čizme? Odvaljene ovčije pune? Valjenke. U kojoj ostrovskoj državi živi najviše muslimana na svetu? Indonezija. Naknadna pamet je uvek da... bolje. Naknadna pamet uvek bolje. Pa kad prestane da... Pa zato. Na tome se zasniva kviz da vas... da se izgubite. Da mi se kosa stigne na glavi. Zato je i zabavno. Nadam se. Da vidimo. Da vidimo šta se krije. A vi dobijete 50.000 dinara. I lak ste plen sada. Prilično lak. Čemo ove navijače. Ali ovde su fini. Dragane, prežive smo ovu rundu. Jasno, idemo dalje. Ajmo sad da vamo do Snežane. Ja da preživim. Da, vi da preživite. Da, da. Vreme ide sad. Koliko članova imala muzička grupa ABBA? 4. Dopunite Churchillovu rečenicu. Ovo još nije kraj, nije ni početak kraja, ali je možda... Dalje. Koja zapadnoafrička država na B se nekad zvala Dahomey? Botswana. U filmu Borat, koju čuvarku plaže pokušava da kidnapuje i njom se oženi glavni junak? Dalje. Kom futbaleru su Kuguarsi posvetili pesmu? Deja Stankoj. Koja rasa psa je inspektor Rex iz istoimene TV serije? Vučjak. A šta mislite, koju bi u filmu Borat čuvarku plaže kidnapovao glavni junak? A, verovatno Pamelu Anderson. To bi bilo tačno. Dopunite Churchillovu rečenicu, ovo još nije kraj, nije ni početak kraja, ali je možda... Kraj početka. Kraj početak, ali malo vremena da se setimo. Zapadnoafrička država na B, koja se nekad zvala Dahomey. Benin. Benin, to bi bilo tačno. I kom futbaleru su Kugar su posvetili pesmu, vi ste rekli... Ja sam rekao Deje Stanković, trebalo Deje Stanković, da, ali Deje Savićević. Ali imamo 2, 4 i Vučjak. Ili nemački očar, dobro, i da vidimo šta se krije ispod. Tablet. Hvala. A sad sačuvajte, do kraja pobedite, samo to. Snežana? Ovde. Tu ste. Sve ste znali na tuđe runde. Nadam se da će zapasti. Pa nisam baš sve, ali nešto će, valjda će mi. Ako kažem da sve, onda sve koje sad upalio, misli sve ste znali na tuđe runde. Sada. Vreme ide sad. Let It Be je poslednji, 13. studijski album kog benda? Beatlesi. Bez kog francuskog sosa, svetlo-žute boje se ne mogu zamisliti jaja Benedikt? Majonez. Crni propeti konj na žutoj podlozi je logo koje italijanske automobilske kompanije? Ferrari. Iz koje serije borilačkih videoigara su likovi Johnnya Cage-a, Škorpiona i Sub-Zero-a? Dalje. Koji muzičar ima pesme Džema voli džem i Čobane vrati se? Dalje. Koji engleski termin na dž označava mondenski sloj vrlo bogatih ljudi? Jet set. Beatlesi, Ferrari i Jet Set. Lepo. Ovo nije majonez, holandez je onaj. No. Holandez, Mortal Kombat, video igra borilačka. Igrač. Dobro, ali nije ljud na majku. I muzičar koji ima pesme, Džemo, voli Džem, Džemo. Rambo Amadeus. Rambo Amadeus. Dobro, ali tri. Polje Dobro već, je. Da vidimo šta se nalazi ispod. Odmakla se. 50.000 dinara. Šta kaže Carlos? A da broji? Ajde, lave, Leone! Ajde! Andere, andere! Riva, riva. Riva, riva. Ne bi valjda pove čovjeka koji nosi naočare. No! Por qué? Možda bude 5 pa se prebacimo. Polako smo. Znači, un, dos, tres. Na. I tu ćemo stati. A, dobro da ga ne dekoncentrišemo. Čekajte. Vreme kreće sad. Siri ima miris je primjer koje vrste rečenice? Palindrom. Kako se zove film iz 2019. u životu Eltona Johna? Dalje. Na kom arhipelagu je Charles Darwin proučavao džinovske kornjače? Madagaskar. Bandana je vrsta kog modnog predmeta? Nisam čuo, izvinjam se. Bandana je vrsta kog modnog predmeta? Šta u ljudskom telu regulišu hormoni leptin i grelin? Dalje. Ko u pesmi Novih fosila miriše na jabuke i živi ko podstanar? Dalje.
računaš. Dobro, Leone, nismo ovo očekivali. Ja se smijem iz drugog razloga, reći posle zašto. Recite nam sad odmah. Leptin i Grelin, gospođa koja sedi ovde iza mene, bombardovala me tim pitanjem pred svakog TV kviza na kom sam učestvovao. Ne, sjetio sam se, ali... Izove se Milena. Ja se nisam setila, zaista. I šta kažem? Sitost, glad. Jetro. Sitost, da. To je ovo, u ovom krizu. Da, vrlo, vrlo važno. Leptin i Grelin, tako je, to je tačno. Bandana? Maramo, ko vrat. Ne mogu setiti, zaboravio sam. Ko u pesmi novih fosila miriše na jabuki, Živko Podstanar? Moja... Zaboravio sam, Milena. Moja Milena. Treba se setiti svega toga. To je Carlos mogao, on je slušao ove pesme. Ja volim Srbiju, on sve zna ove naše pesme, je li tako? Sve. Kako se zove film iz 2019. u životu Eltona Johna? Elton John, ja mislim. Rocketman. Rocketman. Tu ste mi. Na kom arhipelagu je Charles Darwin proučavao džinovske kornjače? Vi ste rekli Madagaskar, ali je na Galapagosu. To sam mislio, ali ne vezi. Ne mogu još da... Nismo još tako tehnološki napredovali. Ali palindrom, tačan odgovor. Siri ima miris, jedan tačan. Jedan tačan. Uno. Vrati se. Uno. Kako se kaže? Uno koreto. Uno koreto. Por favor, da vidimo šta se krije ispod. Kartica vam kaže 25.000 dinara. Uroše, već sve znate. Isto za vas važi, por favor. Komator, što bi se reklo. Mundo stres, isto. Vreme za vas kreće sad. Koga je pokušao da ubije? Klaus von Stauffenberg. Spremajući za... Koji južnoamerički glodar na Č se uzgaja zbog kvalitetnog krzna? Dalje. Liza Minnelli je u mjuziklu Kabare pevala da svet okreće šta? Mani, novac. Koji pisac je stvorio lik profesora Roberta Langdona? Dan Brown. Koja televizijska emisija 22. novembra 1993. počela s emitovanjem na prvom programu RTS-a postala? Da li zvuk putuje brže kroz vazduh ili kroz tlo? Kroz vazduh. Adolf Hitler, tačan odgovor. Mani, tačan odgovor. Dan Brown, tačan odgovor. Da li zvuk putuje brže kroz vazduh ili kroz tlo? Kroz tlo. Kroz tlo. To bi bio tačan. TV slagalica, tačan odgovor. Dobrodošao. Činčila, pali. Nije rekao za činčilo, opustite se, Dragane. Činčila nije mogao da se seti, tako da ćemo se tu zaustaviti. Bolje je bilo to, parla mi na pamet čivava, ne bi bio vaš lep frizor. A što? Ne, da se uzme, da. Ja kažem što ne biste rekli, da nispadne da želim da neko odere čivavu. Bože, ne želim ni činčilu. Da vidimo mi šta se krije ispod. Spa centar! Malo se opuštimo, relaksiramo se. Dragane, ja sad očekujem... Rocketmana. Vidjet ćemo. Vreme kreće sad. Na zastavi koje evropske države dva ukrštena ključa simbolizuju ključeve vrata raja? Vatikan. Koje godišnje doba se pominju pesmi Parnog Valjka Jesen u meni osim jeseni? Dalje. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres bio je premijer koje države? Portugal. Claude Frollo je negativac iz kog romana Viktora Hugoa? Dalje. Koja boja se nalazi u umetničkom imenu američke pevačice Alice Beth Moore? Dalje. Obroki si Rano de Bergerac imaju... Nos. I da ste rekli nos, to bi bilo tri. Ovako, dva tačna, Vatikan i Portugalija. Ili Portugalija, a jesen u meni caruje u tebi proleće. Zvonar Bogorodične crkve je negativac... Claude Frollo iz romana Viktora Hugoa. I koja boja se nalazi u umetničkom imenu američke pevačice Alice Beth Moore? Pink. Ona je Pink. Tako se zove Pink. Ako bi se setio, vidimo sad. Dva tačna. Uroš mi je sada snijeg u narednoj rundi. Da vidimo 25.000 dinara. Snežo, eto me. Spremna? Spremna. Za vas. Dobrodošli. Hvala vam, bolje vas našli. Vreme kreće sad.
Četirigodišnja doba je delo kog italijanskog kompozitora? Vivaldi. Kako se na R zove japanska tehnika polaganja ruku koja smanjuje stres? Reiki. Koji grad u Toskani na slovo K je čuven po mermeru? Dalje. Yosemite Sam, ili kod nas preveden kao Sima strahota, jedan je od najvećih neprijatelja kog animiranog lika? Dalje. Sanadu je bila letnja prestonica kog kana mongolskog carstva? Džingis Khan. Atletičar Bob Beamon je 23 godine održao svetski rekord u kojoj disciplini? Trčanje. U skoku dalje. Šta kažete, Snežan? Cvaj. Jeste, cvaj! Cvaj tačna, ili kako se već kaže, ne znam, nemački. Vivaldi i Reiki. Grad u Toskani na slovo K, čujem po mermeru. Ne znam. Carrara. Ne znam. Yosemite Sam ili Sima strahota. Neprijatelj Duška Dugovška. Xanadu, ne znam kako sam to pročitala, je bila letnja predstavnica Kublai Khana. Kako niste znali da je Kublai Khan odmarao? Nisam leti. Stvarno, da vidim. Šta se nalazi ispod? Nisam u to vreme živjela. 5000 dinara. Po zakluzi. Leone Filipe, nema nigde nikoga. Vreme kreće za vas sad. U kom jugoslovenskom gradu su naši košarkaši osvojili prvu titulu prvaka sveta? Ljubljana. Prespanski sporazum je potpisan između Makedonije i koje države? Grčke. Čarobni čekić Mjolnir je oružje kog nordijskog boga? Thor. Ime kog alkoholnog pića u prevodu sa gelskog znači vode života? Viski. Koja glumica igra naslovnu ulogu u seriji Radio Mileva? Olga Damić. U kojoj afričkoj državi je rođen portugalski fudbalski as Eusebio? Angola. Mozambik. Šta kažete, Karol, se pet? Kako se to kaže? Un, dos, tres, quattro, cinco. Cinco! A na sportskim pitanjima padam. Šta je? Ništa, sport mi je jedan od omijenih oblasti, ali padam na sportskim pitanjima prelak i nevjerovatno. To je... Je li teško? Nije teško, samo koncentracija. 60 sekundi, prosto. Stvarno, zaista strahotno da ste dali samo 5 od 6! Užas! Pokušajte sebi da oprostite. Ja ću vam reći da je ovo Mozambik što ste već znali. Dok se vratim, nadam se da ćete biti bolje sa sobom. Da vidimo šta se krije ispod. Vrdnik! Može, prelepo je. Ja vas razumem šta god da se desi. Zaista, razumem. Jedino ako Leon Filip postane da razmišlja o ovome što sad desilo, o ovoj užasnoj rundi koja je iza njega. I dok se on muči u svojim mislima, vi se, molim vas, prepustite meni i pitanjima. Izvolite. Evo, odmah. Vreme. Samo ću napomenuti da postoje jedan mali dečak koji će biti jako tužan, ali znači što da vas deranžira. Vreme kreće sad! Koga u filmu Bohemska rapsodija glumi Rami Malek? Freddie Mercurija. Karabinijeri su žandarmerijski korpus u kojoj državi? Italija. Kojim zahvatom na slovo H možete pomoći osobi koja se guši stranim telom? Heimlichov zahvat. Fitoterapija je postupak lečenja čime? Dalje. Kako se na G zove psihološki efekat gde niže očekivanja dovode do slabijeg učinka? Dalje. Šta nedostaje lavu iz čarobnjaka iz Oza? Dalje. Fitoterapija je postupak lečenja... E, to stvarno nisam mogu setiti. Biljem. Kako se na G zove psihološki efekt gde niže očekivanja dovode do slabijeg učinka? Takođe se nisam setio iskreno. Nema veze, pravite se. Golem efekat. Šta nedostaje lavu iz čarobnjaka iz Oza? Hrabrost. Ali tata je imao hrabrost da dođe ovde na televiziju i bori se u kvizu, a vi ste dali 3 tačna odgovora i, nažalost, izbacili Dragana. Dragane, hvala vam. Dobro bilo. Super, odlično. Bolji kriv, nisam ja. Sada, Uroše, Draganovih 50.000 dinara i tablet prelaze kod vas na čekanje.
Ne vidimo tu ložu. Pobuno, pobuno. Jer to nije sve. Da vidimo šta kaže kartica. 10.000 dinara. Malo po malo, ne? Malo po malo. Već mu je bolje. Snežana? Ja sam još zelen. Dok se ovde bitka odbija, ajmo mi polako. Da probamo da se odmaknemo. Vreme ide sad. Mosul je drugi po veličini grad koje azijske države? Indije. Ben & Jerry i Baskin Robbins su među najpoznatijim svetskim proizvođačima koje poslastice? Sladoleda. U koju državu je Lord Elgin preneo skulpture sa Akropolja početkom 19. veka? Veliku Britaniju. Koji troslovni muzički žanr na slovo S je nastao na Jamajci? Salsa. Patrick Wilding je pravo ime kog strip heroja? Dalje. Koji bivši predsednik FIFA podneo ostavku zbog optužbi za korupciju? Dalje. Sve neka muzika, futbal, zaista ne razumijem. Nemam pojma. Pa dva. Dva! Sladoled i Velika Britanija. Mosul je drugi po veličini grad Iraka. Ska je ovaj troslovni muzički žanr, poreklom sa Jamajke, ska. Patrick Wilding, pravo ime Zagora. I koji bivši predsednik FIFA je podneo ostavku? Pa to sam čitala Zagora, kako to nisam znala, toliko sam ga čitala. Čekajte da vidimo ovo za FIFA. Zaboravila se, verovatno. Platini? Zaboravila. Sepp Blatter. I da vidimo, za dva tačna, šta dobijete? 100.000 dinara! Leone Filipe, je li vam bolje? Bolje mi je, naravno. A u stvari nije. To znači da ćete dati možda 6 tačnih? Potrudit ću se da dam bar 2. Bar 2, dobro. 4. 4 je optimalno. Koliko bude. Vreme kreće sad. Kako se na L zove ples u kome se plesači provlače ispod horizontalne šipke? Limbo dance. Na kom poluostrovu se vojskovođa Virijat suprotstavljao rimskoj ekspanziji? Dalje. Koji je naš naziv za junakinju bajke Rapunzel? Zlatokos. U kojoj evropskoj državi se 1974. desila revolucija karanfila? Portugali. Za koji francuski klub je igrao Dragan Džajić? Dalje. Modni brend Uniqlo dolazi iz koje azijske države? Da je bio Ćurković, Ivan, to bi znao, verovatno, ali Dragan Džajić, teško. Bastija. Ne znam za Bastiju, ali... Ste zadovoljni? Jesam. Ne znam ko je Dragan Džajić. Šalim se, naravno. A mislim, veliki sam grobar, tako da... To je u redu. Nije me sramota. Ima nas. Ima nas, tako je. Ali ajmo sada da se vratimo našem poslu. Limbo, tačan odgovor. Zlatokosa, tačan odgovor. Uniqlo, Japan, tačan odgovor. Na kom poluostrovu se vojskovođa Virijat suprotstavljao rimskoj ekspanziji? Nisam čak i čuo što ste mi rekli, Virijat. Niste me slušali? Pa nisam čuo, da ne vičem dalje stalno. Pirinejsko. Molim, naj... Tako je. Španiji, da. Da. U kojoj evropskoj državi se 1974. desila revolucija karanfila u Portugaliji? Tačan odgovor. I ovo za Bastiju vam je Uroš objasnio, tako da je to dobro je, bit će mirno ovde u areni da vidimo, za sada, da vidimo šta se nalazi ispod. 50.000 dinara. Dobro, ja u stvari, Leone, Filipe, trebalo bi da vam zadam koliko, jel da? I onda vi idete za tim ciljem. Jel tako? Tako nekako. Ok, vidimo se onda uskoro. Uroše, hoćete li i vama da zadam? Može, a moram samo da odgovorim na ovu provokaciju od malo pre. Spreman sam da odgovorim na pitanja i po zimi, suncu, kiši, snegu ili košavi. Da smo vas nešto provocirali? Ništa. Carlos nam nije ozvučen, nažalost. Trebalo je da dođe da sedne ovde, ali evo, ja bih mogla da kažem o čemu se radi. Zato vas i pitam, šta nam je Carlos rekao, pa ću da objasnim. Šta vam je rekao Carlos? Nije Carlos. Nego vezano za ovo da ima je grobar još u ekipi, to u timu. Aha, to nama govori. To vama. A mene ste prozvali.
generalno vas. Aha, generalno nas dvoje vam ne pašemo baš. Pa kako da vam kažem, Uroše, vrata su zatvorena. I tu ste sa nama. Sam ja zato sam ja poveo ovakvu podršku. Aj, daj, tu je Macura, zaboravila sam. Jo, Macura, ništa. Ništa, zovemo smo se, Macura, samo smo se malo šalili. Čekajte, čekajte. Ja kažem... Macura, samo smo se... Leon, Filip i ja smo se malo šalili. Ništa, oprašte me. Dobro, u redu. I samo nas je dvoje ovde. Uroše, vreme kreće sad! Za kog srpskog kralja je bila udata Jelena Anžujska? Uroša prvog Nemanjića. Fenek je najmanja pustinska vrsta koje životinje? Lisice. Koji čarobni instrument iz naslova Mozartove opere Trula. Štiti ljubav? Nikolas Maduro je predsednik koje južnoameričke države? Bolivije. Koji glumac igra princa Edmonta u prvoj sezoni serije Crna guja? Rowan Atkinson. U komu južnobatanskom mestu se održava Slaninijada? Dalje, ne reći. Gde beš? Ja mislim da je u tenisu sad isto dozvoljeno da se komentariše. Da, dozvoljeno. Znači, mislim, svuda je. Dobro. Četiri tačna! Uroš Nemanjić, Lisica, Frula i Rowan Atkinson. Nikolas Maduro, predsednik Venecuele. Venecuele, a ovo je Slaninijada. Kačareva. Sneža zna. Ne bih sete, tako da ajde, nije mi žao da nisam lupio nešto. Da vidimo šta se krije ispod. 25.000 dinara i čekate Leona Filipa tu pred njegovom početnom pozicijom. Snežo, dok se momci vamo gusto malo smo upali u raspravu, ali evo me tu sam, 10 sekundi, 6 pitanja za vas, vreme ide sad. Koji je najveći limeni duvački instrument? Trombon. Blefaroplastika je operacija za tezanje kog dela lica? Obraz. Za nekoga čija je savest nečista, kaže se da ima kog mlečnog proizvoda na glavi? Utar. Na kom poluostrovu se nalazi Danska? Na... Ajde dalje. Večera iftar, kojom se završava dnevni post, vezuje se za koji muslimanski praznik? Ramazan. Koje geometrijsko telo se nalazi u drugom nazivu za Poncijevu šemu? Dalje. Skandinavska poluostra. Šta kažete? Skandinavsko poluostrovo. Jiland. Ja, jeste. Ovi su Jiland. Švedska i ovi su na skandinavskom. Da, ovo geometrijsko telo... To ne znam. Piramida. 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 Beše davno. Ali imamo. Cvaj tačna. Da. Puter i Ramazan. Koji je najveći limeni duvački instrument? Tuba. Tuba. I blefaroplastika je operacija kapaka. Dobro, ne znam. Dobro. Još uvek ne znamo. Da naučili smo da danas. mnogo smo naučili. Mnogo. Igračke za vas. Šta ćemo, Leone, s ovim Urošem? Vidite da je zabavno, bez mene bi ovdje stvarno bilo prazno. Stvarno bi bilo, Leone, nemojte. Biće nam zabavnije, on je ovako dalje nego vi. Vidite kako je večeras u areni. Ne želim da komentariše loža. Vreme ide sad. Koji deo tela kod pčela vibracijom proizvodi zujanje? Krilo. Koja slikarka je rođena i preminula u plavoj kući u Mexico City-u? Frida Kahlo. Hematolog Karl Landsteiner dobio Nobelovu nagradu za otkriće čega? Krvna grupa. Kako se na slovo T zove japanska igračka jajolik i digitalni ljubimac? Tamoguči. Koji italijanski trener je doveo futbalere Leicestera do jedine titule prvaka Engleske? Koji serijal video igara prati lik Geralta od Rivije? Ti ga neko znaš. Ne znam. Krila, tačan odgovor. Frida Kahlo, tačan odgovor. Nobelova nagrada. Landsteiru, za otkriće krvnih grupa, tačan odgovor. Claudio Ranieri, tačan odgovor.
Koji serijal video igara prati lik Geralta od Rivije? Jeste rekli? Prince of Persia možda. Ja sam rekao stignem ako znaš, zašto ne znam šta je. I to je tačan odgovor jer je tačno i Tamagotchi i nažalost Uroše. Stavim se radi. Nije da sam htjela, desilo se. Izvinjavam se kolegi. Vidimo se sledeći petak. Moram da kažem, i po slučaju, iako po se zvezdaš da ste izbačeni iz igre, nažalost. Leone Filipe, sada će Uroševih 185.000 dinara, voucher za spa centar i voucher za tablet preći kod vas na ček. I to je 385.000 dinara, tablet, vrtnik, spa centar. I to nije sve. Da vidimo šta krije polje na koje ste stali. 10 kila čokolade. To mi je dosta. To je ako pobedite zove Rakija United. To govorim. Snežo, spremna? Spremna. Svidite, malo su glasni ovi momci. Da. Oni se ipak zovu Rakija United. Da, jeste. Razumete. Vreme kreće. Iskusni, mladi je iskusni. Mladi iskusni. Ide sad! Koji veliki rumunski grad je nazvan po reci Tamiš? Temišvar. Koji zrenjaninski rock band se krije za skraćenice OPO? Dalje. Za koju karibsku državu nastupa bivši svetski rekorder na 100 metara Asafa Powell? Dominikansku republiku. Koja Danteova muza je njegov vodič kroz raj u božanstvenoj komediji? Beatrice. S kog azijskog poluostrava potiču rase pasa Pung San i Jindo? Japan. Koji vojni čin je imao predsednik Francuske Charles de Gaulle? Maršal. Šta mislite, Snežan? Pa, 3-4. Moram da vam kažem da je opet cvaj! Temišvar i Beatrice! Maršal nije bio Charles de Gaulle. General. General. General je bio Charles de Gaulle. S kog azijskog poluostrava otiču rase pasa, Pung San, ste rekli Japan, ja Japana, s korejskog poluostrava, za koju karibsku državu nastupa bivši svetski rekorder. Rekla sam za Dominikanu, za Jamajku. I ovaj OPO, zrenjanski rock band. Tu sam oružjem protiv, ne znam. Oružjem protiv otmičara. Da vidimo šta dobijete za dva tačna. Duplira se osvojeni iznos. Lepo izgleda. 330.000 dinara, voucher za igračke, ali odgovara Leon Filip. I njemu je potrebno samo tri tačna odgovora da 385.000 brani u finalnoj rundi. Vreme kreće sad. Benedikt XVI bio je prvi papa koji je posle 600 godina uradio šta? Dalje. Koja glumica je bila majka vladajućeg kneza Monaka Alberta II? Grace Kelly. Koja država je dala najveći broj šampiona Formule 1? Velika Britanija. Korf iz Zvezdanih staza je pripadnik koje ratničke rase? Dalje. Koja poema Miloša Crnjanskog počinje stihovima Jan Majan i Moj Srem? Sumatra. Koje carstvo je na svom izmaku bilo poznato kao Bolesnik s Bosfora? Osmanska imperija. Grace Kelly, tačan odgovor. Polje napred. Benedikt XVI bio je prvi papa koji je posle 600 godina dao ostavku. Aha, dobro. Odneo ostavku. Da. Drago mi je. Leon Filip. Koja država je dala najveći broj šampiona Formula 1? Rekao sam Velika Britanija, da. Da, rekli ste, jer to je 20 titula, a 10 vozača, tačno. Polje napred. Mislim da je tačno, da. Worf iz Zvezdanih staza. Worf je... Mesto, ne gledam. ...pripadnik, dobro, onda ću reći Klingonaca. Koja poema Miloša Crnjanskog počinje stihovima Jan Majen i Moj Srem, vi ste rekli? Sumatra. I pogrešili ste. Lament nad Beogradom je tačan odgovor. Ali ste i za koje carstvo je na svom izmaku bilo poznato kao Bolesnik sa Bosfora, vi rekli? Turska, Osmanska imperija. Turska. Tačno! To je to! Čestita! Hvala, Snežana. Divni ste bili.
izašle iz igre i sada će u ovoj poslednjoj rundi da brani iznos od 385.000 dinara, vaučere ne diramo. Šta se dešava u ovoj rundi? Ponovo ćete imati 30 sekundi, 6 pitanja, ali broj potrebnih tačnih odgovora odrediće publika, jer publika od toga ima novac. I tako nam i vrede pitanja, jedan tačan odgovor 5.000, svih 6 tačnih 200.000 dinara. I sada publika, na primjer, kaže dobar je bio Leon Filip, on će odgovoriti na 3, tačno 25.000. Vi uspete da odgovorite tačno, 25.000 deli publika među sobom. Ne uspete, oduzimamo 25.000 od 385. U redu? U redu. Neka publika glasa. Stigli su rezultati publike, Leone Filipe. Šta mi mislite? 4. 4? Šalim se, mislim 3. Publika je bila dobra. 3 tačna, 25.000 dinara, 6 pitanja, a 30 sekundi kreće upravo sad. Rauf Denktaš obeležio politički život kog ostrava? Dalje. Koji američki pisac se rodio i umro u godini prolaska Haleeve komete? Hemingway. Koju životinju prikazuje japanska figurica Maneki Neko za koju se veruje da donosi sreću? Dalje. Indijska glumica Frida Pinto proslavila se ulogom Latiki u kom filmu? Slumdog milioner. U kojoj azijskoj metropoli se nalazi najviše restorana za tri Michelinove zvezdice? Tokio. Ako je neko autodidakt, onda to znači da je... Samo... No! Nema veze, Leone Filipe, i 360.000 je sjajno. Pobeda ustigni me ako znaš. Bravo! Bravo za vas i vašu divnu podršku i publiku. Videli ste, ukoliko želite da se zabavite sa drugarima i proverite svoje znanje, morate se prijaviti za kviz. Stigni vraćaj s nas! Moja najveća konkurencija u epizodi je bila nervoza, zbog toga što sam prosto takav čovek. Lako se nerviram, nažalost. Ali takođe su i takmičari bili odlični i to mi je bila možda čak i veća motivacija da pobedim tu nervozu. Epizoda u kojoj sam učestvovala je po meni bila sjajna. Znači, bilo je interesantno, treme nije bilo skoro uopšte, svi su bili razdragani i onako bili smo jedno zajedništvo veliko u ovom celom studiju. Epizoda koja je za nama bila je jako uzbudljiva, mislim i zanimljiva. Trudio sam se da ovako budem i zanimljiv, nevezano samo za tačne odgovore. Mislim da će publika uživati. To što me Uroš izbaci iz igre me postaklo da se provodim na nekom sledećem kvizu kojem ćemo se verovatno ponovo sresti. Sve o svemu, bila je jedno jako dobro druženje, dobra igra i eto, nažalost, ja sam pobedio, nije neko drugi, ali šta da se radi, takva igra.